Jeste čuli da će školu da srede malo? Da, čuo sam. Jeste glasali vi? Pa ja ne znam za sad još, pa što ja uvek će glasam, pa bilo ko da se neka novina uvede. Ima u školi đak? Pa ima, ne znam, oko 5-6 najes valjda ima. Od 5 do 8 razreda. Da, to su iz vašeg sela i iz veliki, okolnih sela. I Ponor. Iz Velike se vodal i Ponor. Aha. Pa dobro, to je fina akcija. Preko 4000 ljudi je pominjalo, mali su vodali i glasalo. Što je jako bitno, u Srbiji se čulo za vaše selo. Pa dobro, to je fino, super. Pa što nismo, mi smo blizu 8 km do hotela odavde. Pa da. Drugo, imamo pute, imamo sve, nego što, pa ako se renovira malo da se obnovi bilo kazga. Da budu bolje uslovi. Možda se išli ti po blato, po gnjilan, padle sve te, a ti je domove što su nekad bili da. Zadružni. Sve padlo kao kad je ga zemlja tresla, pa što da se ne obnovi malo.